Jer u radu sednice učestvuju Ljubis Ogović, predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije, Olivera Bobić, potpredsednik Saveza i predsednik Saveza samostalnih sindikata za grad Niš. Dobro. Ljubiša Nestorović, predsednik samostalnog sindikata Hemije, nemamo samo. Takođe, pored članova veća, u radu sednice učestvuju i Jasmina Rančić, predsednik Vinković, predsednik sindikalne organizacije javnog preduzeća Gradski toplan. I pored dva članova veća da bude i ovi predsednici većih sindikalnih organizacija u Pirotu. Hvala Bogu, predsedniku ne dolazi svaki dan. I to je po tome što se članstvo drastično smanjilo, prihodi su smanjeni i mi ćemo maksimalno koristiti stručne službe Saveza, kontaktirati